Ну что? Снова? Да. Mi to ga rekao ne, da, rekao je kapio, ne, da to je fora, gledaj, rekao je kao ne, al kao dobro, popio, to je, kao... I ja sam bacila, ja sam nego, ja sam nekako dalje. Mi smo naljubeni, inače jako, ali nećemo ne, priznamo. Ne, nekako ne razumeš, to ti isto kao, matora jesi, da li, matora, da li si ti, samo sekund, da li si ti zaljubljen u Sanju, ja kao ne, i popijem, znači to je pio. Ne, nije, ne kapiraš, kje stvarno jeste, brate. Svatko, nemoj, to ti je fora, to ti je fora kao ne. To ti je ona ironija koju ti imaš, a ti izneseš, a on ne zna da iznese. Veruj mi. Usro te, ja ti kažem zbog tebe te usro. Bilo, rekao da je bilo. Ako je rekao ne, šta imaš koji kurac da piješ to? Nema se vraća, ja budala, govorim ko sestu koji ti spio. Ali ne bih da je bio. Ako je rekao ne, ne bih da šta je rekao. Dao je na značne sumnje. Alo, da. Alo, dobro, brate, ali pre toga je popio. Alo, jedno. Da, svaki je počeo da ljudi. Nemoj ga bran, brate, ja govorim sve. Ne, ne, govorim. U kanale, to bi bježio davde, sad te kanale kod ovira za dva minuta, to je žena Slavija, to je cijela priča. Ma zajebavati je.